prečista. Tebe slave, Pa voda, treba tamo da otideme, da se napijeme. Ajde go, vzemi go šišeto, pa za tebi za mene, kako tako? Ajde, vzemi go šišeto, ja neka snimam. Izdržali? Bravo. Ne. Ajde, Slavče, ajde. Na zdravlje neka ti je, bravo, bravo. Ajde, za zdravlje i spasenje nas ide. Da, be. Pa kako? Stavamo na Boga 3 pati, dovoljno. Bravo, bravo. Bravo. Ja 5 pati. Jaz ideš za mene in rekel za decito. Amin, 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 koliko može. Ajde. Na zdravlje i spasenje. Na zdravlje i spasenje. Bravo. Mislim, sino 3 pati, dosta ne možda reći. Сега ми беше постудено кај избегувам, жали веќе... Не, сега толку ми е топло.
Čeki su moj da me slikaš tamo назад. Kaj se mi jedeš kako da sviga? Tamo treba da odemo. Tamo? Aha. Ajde, ki se napijemo. Ajde. Ne prezreči me. Ajde. Izdrži je, izdrži, ajde, napred. Ajde, bravo. Bravo. Ajde. Ajde. Ajde za Makedonija. Ajde za Makedonija. Ajde za Rusija. Za Rusija. Ajde, još te daš. Ajde za Titra Medijana. Za majka mi. I za Rusija. Bravo. Jeste tu? Ćete da idem da se potam da ovdje vidite. Treba voda da pijem. Zašto? Sakaš da te... dobro. Вы сами уже ныряли? Да, слава Богу. Onda ću dužam ručno. Ja, to je predložila i Natalija. Ja bih volila... Dragi, ja vas lakše ne bi propustili. Što? Naši te ne bi snimili. Aha, te ne bi snimili? Da. A naši tamo si ti kažeš ti tamo? Donesu dve torbički, ti je valjda od drugog donesi. Jedno to je tvoje sigurno ti je. Ona pa kao tako da je to, mislim, neka je to. Gdješ ti jedno tamo torbički? A ona mu gore, da. Dobro. Nisam. Anton, nisam. Ja sam danas plaćeni kamerman. Pa da, pa i danas ću da se kupam. Так, давай налью прям. Još metar idu dole.